Severna Koreja je saopštila da je sprovela PCR testove na 23.826 osoba u razmaku 10 dana. Severna Koreja i dalje tvrdi da nije potvrđen jedan slučaj zaraze novim koronavirusom u zemlji, iako da sada testirala oko 24.000 ljudi, navodi se u izveštaju Svetske zdravstvene organizacije. Severna Koreja saopštila da je sprovela PCR testove u razmaku 10 dana, ali da od 8. aprila nije zabeležen jedan slučaj zaraze, prenosi japanska agencija Kyodo. Severna Koreja je od 2. aprila u trajanju od 7 dana testirala 705 ljudi, od kojih je 103 imalo bolest sličnu gripu ili teške akutne respiratorne infekcije, navela je SZU najnovijim izveštaju koje se oslanja na podatke koje je dostavila ta država.